Jeli, Đole, šta kažemo? Žao mi je samo što nema muške mode večeras, ali bilo je dobrih manekenki. Čekaj, čovječe, šta ja da obučem? Mislim, mogu ja da probam i ove ženske stvari, ali kako se zove, ipak bih volao da vidim malo nešto na mojoj polnoj strani. Slušaj, slušaj, tebi večeras sledi trošak. Ti ćeš svojoj lepšoj polovini kupiti verovatno nešto od ovih haljina. Ne znam samo da li više party girl ili je više ova druga varijanta? Vidi, ja mislim, pošto je glumica, da može da se pretvori u jedno i drugo. Samo da me ne iznenadi toliko da mogu da padnem u nesvest. Bravo, care moj. Recimo generalno, ne vidimo te često na nekim modnim dešavanjima. Nisi ti baš toliko, ono, da kažem, zaluđen time ili ne stižeš zbog posla? Ne, nisam, ja sam zaluđen, sad ću da zvučim kao neki samouglum. Ali ne, dobri su mi prijatelji u ovoj industriji, posebno u ovoj fabrici koja organizuje na večeri, tako da me stalno pozivaju. I jedna od glumica, moja koleginica, jedna od manekenki. Tako da ja pratim i njen rad i generalno, zbog nje sam i uplivo malo u te vode, pošto smo radili, to je ova agencija organizovala onu predstavu koju smo do nedavno radili u Bitev teatru. Aha, dobro, da. Tako da, dobar sam prijatelj sa njima i volim da dolazim i koje događaje, uživam i smatram da je moda na jedan svoj specifičan način isto jedna vrsta umetnosti, ma šta god ko mislio i tako dalje. Treba to izneti i poštujem te devojke i muškarce koji se bave tim poslom, zato što potrebna jedna doza stava i sigurnosti u sebe, mislim da je to prelepo videti. Jeste. Tako da treba uživati umetnosti, u modi, u svim tim lepim stvarima i ne treba gledati to samo kao, ej, moda, toliko i toliko košta. Nije ni poenta da ti to nosiš, nekad je i fora da ti to vidiš i da doživiš nečiji umetničko stvaralaštvo. Jeste. Reci mi, da li ćeš ti poslednji dinar ostaviti u kafani ili ćeš dati za neki komad garderobe? Ja ću sigurno ostaviti svoj dinar u kafani, ako biramo između ta dva, ali ako mogu da biram, to su uvek putovanje i priroda. Ako samo priroda. Ja da. Je li planiraš neko putovanje sad oko nove godine? Da, idemo sad, moja devojka i ja, Nina, i još njih četvoro pored nas. Planirali smo jedno fenomenalno putovanje, idemo Eurotrip. Znači, našli smo kombi i putujemo, znači, Slovenija, Švajcarska, Italija, Francuska, Nemačka, Austrija. To je putovanje 10 dana, svuda spavamo po noćve. Jo, bravo! To ste vi sami organizovali. Sami smo. To. Sjajno, znači fenomenalno. Želim vam onda da se lepo provedete. Recimo, molim te, morate pitam i predstave koje trenutno radiš i koje su jedna od predstava koja je izazvala jako veliku pažnju. Jedna od predstava koja je izazvala jako veliku pažnju je Bolest mladosti. Tako je. Reci mi generalno, kako su tvoji utisci, šta ti kažu ljudi? Predstava je prošla super, kako se zove, premijera je bila u septembru. Da. Evo, igramo sad 9. decembra, pozdravni ste da se gledate, u 8. uveče i NBU. Pa predstava je sama po sebi onako kontraverzna i postavlja mnogo neka pitanja i kako je videti mlad čovjek danas, a i nekada. Smatram da su takve teme potrebne, da su dobri ti neki tekstovi, to je mislim star tekst od pre 100 godina, ali opet postavlja nekoj modernim okolnostima, sa nekim mladim glumcima, novim licima, mladom rednikom, to mislim da to je malo potrebno. Ne kažem da su ove druge stvari loše, ali opet bolje je da je više pozorišnih predstava, više tema za obrađivanje, a ova tema je u današnjici, kada je mladost srlja u neku propast, a nekad je nešto lepo, potrebno preispitivati te stvari. Jasno. Kako se ljubi Petar Benčina? Znači, Petar Benčina se ljubi, ne znam, ja i Tamara se raspravljamo s kim se bolje. Ne, Pitao to, naravno, zato da opisimo samo gledalcima, zbog toga što je predstava takva, da je pomera granice i da je bilo tu i poljubaca i što ti kažeš razni kontroverzijom. Tako je, da, pa ne, dobro, mislim, to je jedna pozorišna predstava i mi to radimo vrlo profesionalno i posvećeno, tako da mi uopšte nismo stavili u pitanje tako nešto, postupin je posao je i kada ima smisao, onda to je tako. Dođite i gledajte, ne pišite razno razne glupe naslove, pogledajte predstavu, onda su. Jasno, i sve će vam biti jasno. Reci mi samo azbuka našeg života, počinje uskoro sa emitovanjem, tačnije od januara. 3. januara, da. 3. januara. Kako ti čini ova druga sezona? Ljudi to toliko čekaju, toliko željno čekaju. Ne, druga sezona je nešto, znači ima elemente prve, ali ide se u drugi novi žanr, ide se malo s nekim elementima trilera. Znači, te granice koje serija postavila se šire i to je toliko, mnogo je lepo
kada neko vodi seriju uz, onako, znači ne prati samo tu neku ravnu liniju, nego samo ono, kako bih ti rekao, hrabro se pokušava nešto, bez obzira da li to možda se ne svidi ljudima ili šta god, ali verujem, evo, potpisujem, sezona će biti bomba. Da. Je li ima neka, da kažemo isto, stvar ili tema, da se u toj seriji također ruši neki tabu i da se pomeraju neke granice? Tako je. Šta je to sada, na primjer, što čime ste dali pažnju na neki način? Partnersko zlostavljanje je u ovoj sezoni jako prikazano, onako pažljivo, i dosta se tu radilo na tome da nekako pokažemo da je to stvarno česta stvar danas u našem okruženju, u našoj zemlji i u drugim zemljama. Prosto to je neka bolest od uvek, i mislim da treba nekako da se secira i da se obrati pažnje, jer evo pogledajmo kolika je stopa femicida u našoj zemlji, što je, mislim, poražavajuće. Ljudi, ajmo to da sprečimo, ajmo da pomognemo jednim drugima. Mislim, to nije ni tema ni politička, u tom smislu sad kao ko je tu kriv, svi smo krivi što smo dopustili da se to dešava. Ajde da pričamo o tome, ajde da pružimo jednim drugima ruku i da ne budemo samo čuti, pogni glavu da se tebi, ne, verujte mi, to je greška, jer kad dođe problem, onda pomozite. Nije pogrešno ako je dobro. To sam sigurno. Da. Moram ti kažem nešto, mnogo su ti interesantne uloge koje igraš, da li u pozorištu, da li u serijama, možda zdravlja na filmovima i tako dalje. Reci mi, da li one nađu tebe ili ti nađeš njih? Mislim da ja nalazim njih nekako razmišljajući o njima stalno. Ja stalno prolazim u svojoj glavi šta bih mogao, koliko bih sebe dao, i nekako se trudim da ja jurim te prilike, a samim time i oni dođu meni, jednako traže mene. Mislim da je mnogo lakše kada i ti nekako daš, što bi rekli Amerikanci, effort, ali s druge strane i ta neka sudbina se isto trudi da tebe nađe. Jeste. Reci mi, kako se čini to što je sniman film o Jayu, sniman je film posvećen životu Ace Lucasa, je li pratiš to sve i jesi li upućen uopšte? Jesam. Što se tiče filma Ace Lucasa, mladim sobi je jako dobar moj prijatelj i kolega, evo upravo spremamo zajedno jedan projekat španski, Ožiljak, kako se zove, da. Ja isto... neka telenovela, nešto ili... Ne, serija je u pitanju. Tako da, jako poštujem njegov rad i smatram da svega što se Sovilj dotakne, da će biti maestralno. Još nisam pogledao taj film, gledat ću ga, ali smatram da ono što je najbitnije glumčev doživljaj i trud, da to treba poštovati. Bravo. Sve ostalo je nebitno. Kome je film, šta, kako, verujte mi, gledamo umetnost, pa posle možemo kad odgledamo da pričamo o njoj. Što se tiče Jaya, kako se zove, ćera je fenomenalan reditelj i jedno čekam da vidim šta je napravio od te priče i kakav će to film i serija da bude. Jeste. Kusa se našao u ulozi, Kusa Bistrica našao u ulozi Jaya, dakle dobio je ulogu. Šta misliš uopšte o tome da se estrada nekako oproba u svetu glume? Da li to podržavaš? Da li shvataš da vam kradu hleb na neki način? Ili možda misliš da su izazovi uvijek okej? Ja pre svega smatram da uopće ne treba diskutovati o tome da li je neko iz estrade, da li je sa ulice i tako dalje. Svako nađe svoj put. Prosto, umetnost je malo rigorozna i ako neko ne da sve od sebe, onda će ga odbaciti. Da. Tako da uopće nije bitna njegova polazna tačka. Ako njegov trud je veliki, želja i tako dalje, ako on stoji iza toga, rezultat će sam doći. Mi možemo sada diskutujemo kulturološki da li je ovo okej ili nije, ali na kraju krajeva to uopće nije bitno. To su individualna mišljenja raznih ljudi. Bitno je da se stvara, a ono što ne valja prosto će samo od sebe otpasti, ono što valja će ostati, ako ne sad, u vremenu istorije. A to je važnije. Istorija sama o sebi kritikuje i nekako obeležava neke značajne stvari. Nedavno nas je napustio Žarko Lovšević. Kako si to podnio? Jesi li komentarisao sa kolegama i uopće, ti si dobro mlađi, ne znam da sam imao prilike da ga upoznaš, ali kakav je tvoj utisak uopšte njemu kao glumcu bio i kao kolegi? Nažalost, Lauševića nisam poznavao, ali bez obzira, ja ne mogu da pričam o njemu kao o osobi, jer ga nikad nisam poznavao privatno, ali o njegovom glumačkom delu mislim sve najbolje. Mislim da je neko koji je inspirisao generacije i glumaca i ljudi koji se ne bave glumom. Sve njegove uloge su nekako, ne znam, za mene značajne, jer imaju neku veliku težinu.
neverovatan je čovjek i ne znam kako to objasnim, ali neka ta nebeska snaga koju je nosio u sebi kroz te uloge, to je samo njegova. I samo će jedan Žarko Lučević biti, mislim, mi mladi glumci često slušamo ono, ti si novi ovaj, ti si novi onaj, ali ja ne želim da budem novi Lauš, niti bilo ko, on je on, a ja mogu samo da se trudim da budem glumac kao što je on bio, ako svoj put gradim i ja budem neki Đorđe Mišina jednog dana. Trudim se da ne zvučim gordo sad, zato što hoću samo da kažem da je on svima nama ostavio veliki trag koji mi svi mladi koji dolazimo nekako moramo da popunimo, jer jedino ćemo na taj način dati smisao njegovom radu, njegovom životu. Meni je žao što ja nikad više neću moći da gledam neke njegove nove uloge i tako dalje, jer mislim da njegovom stvaralaštvu ne postoji kraj i u glumi, i u pisanju, i u slikanju, zato što je on bio, evo ne znam, mislim, eto, toliko koliko sam ga ja poznao iz priče i sa ekrana, stvarno... Poseban nekako i... Ne znam, mislim... Dobro si rekao, neku nebesku energiju nosio sa sobom. Nešto nevjerovatno, toliko snage, toliko nekonvencionalno, toliko neki totalno drugačiji glumački pristup nego što mi imamo na našem prostoru. I to sad ne pričam kao, on je, nema ga više, pa kao njemu sve najbolje, ne. Stvarno, da je dan danas tu, da je živ, ne bi me bilo sramota da pričam koliko je on veličina čovjek. Odlično. Slušaj, ti nosiš neku novu energiju, madalačku, tako da nastavi da kidaš, pratimo tvoj rad i uživaj večeras na ovoj Modernoj reviji.